hrabrosti, a to je vezano za Mikija. Hoćete vi da ponovite čemu se radi ili da ja kažem? Pa recite bolje Mikija. Zato što do svašta smo rekli, znam da je bilo veliko. Vi ste došli kod drveta mudrosti i tražili, rekli ste da ste spremni da uradite sve da biste raspoložili Mikija. Osim toga da otkrijete neku tajnu, zato što to nećete uraditi jer vas je Miki tako naučio. Pa jeste, da, istina je, da. To je vrlo lepo. Da, slovo, sve smo otkrili. Zbog tajne koje mi otkrivamo su bezazlene tajne, koje pojedini ovde otkrivaju, su veoma ozbiljne, tako da ovaj... Nama je Miki rekao još davno da, ovaj, da nikada ne odajemo tuđe tajne zarad drugih ljudi, a pogotovo zarad sebe, tako da smo se mi vodili time, eto. Da, rekli smo da nećemo da odajemo nikakve tajne, jedino možemo nešto da kanalimo sebe i rećemo, ovaj, kako se zove, sve smo hteli da učinimo, ja sam rekao ko treba i da stražarimo, šta god je trebalo, samo da raspoložimo, da dobije taj strip, hteli smo da ga iznenadimo, ja to mislim da bare malo smo ga raspoložili, ustao je, eto, ovaj. I ne ispušta strip iz ruke, čak i Kolica čita ono ko je naslikao, ko je nacrtao, to je o malo dete. Bane, možeš da sedneš, Boro, ja bih te zamolila da ostaneš da stojiš. Nakon pohvale ja moram da ti kažem da je tvoje ponašanje prema Maci vrlo loše. Mislim na onaj napad od pre nekoliko dana. Da se iskreno nadam i ja i celokupna javnost da to više nikada neće ponoviti. I zamolila bih te za komentar, pošto si ti vređao i nju i sve žene, govorio si da sa ženama mora oštro, strogo, da ih treba izvući za uši i da im treba vaspitna. Da li ti to zaista misliš? Ma naravno da ne mislim to, da sam se to sve šalio. Ja vidio sam da se to po kući nervirao, malo pre sam to pričao pred Runom i ne znam ko je sedeo. Ja sam rekao, treba uzeti i kaći sve po, izvijete, po guzi sa prutom i fljus i fljus, to sam se šalio sad. Naravno da bi se nasmijali. Naravno da nisam to mislio ozbiljno i iskreno kažem, ljudi koji me ovde znaju da sam se šalio. Da uopšte meni nikada pamet nije palo, niti bi mi palo udarim žensko, a nju nisam niti udario, nego iskreno malo sam pretirao zato što odgurnuo sam je to, ako vrati se me za vrat, ako sam je odgurnuo, zato što iskreno prekipelo me više, ubi me žena u pojam i čista mira, ništa je loše, nisam radio, bolje se slažemo kad nismo u nekim odnosima, ovako nekom kontaktu bližnjem, bolje se ovako više mi simpatičnije, ovako kad zdravo, zdravo, nekad i ne kažem jedan drugom zdravo, nego kad imamo nešto ovaj, više od toga, zato što ona je ljubomorna mnogo, iskreno ti kažem, nisam naviko, volim slobodu, čovjek sam rekao si došao, nisam to radio namerno, prekipelo mi je nešto, naravno nije mi palo na pamet da je udarim, odgurnuo sam je, eto ja se izvinjam i njoj i svima vama i svim ženama, naravno ja sam se sve to šalio, vidio sam da se na to primaju ovde u kući i onda sam terao namerno ono do kraja da bi se onim nervirali. Devojka ovde, ništa, ovo što nisu uradio. Bora, da li si ti rekao da si sve to uradio i izgovorio? Da. Zato što si video da se primaju u kući na to? Pa da se nerviraju, onda mi je dosadno bilo, rekao, ne znam šta da radim, malo mi je dosadno bilo, vidio sam da skaču tu. Ne, nisam ja to radio, nego sam pričao o tome i nisam jednom rekao da treba ovaj tući žene, nego sam rekao... Ma normalno da ne, ja sam prvi za to da ne podržavam. Ženama, stop. Ovo je rekao nasilnika, to svi znaju. Ma nikad mi to na pamet nije palo, ja sam... Stop nasilju, ne ženama. Ovde su 10 puta gore stvari radili, nego ja nešto, nego ne moću. Bora nasilnik, samo kao zvojeva kuna, Bora nasilnik, nemojte se bavati. Bora, samo ne nasilju. Stop nasilju, nad ženama. Vidim, ja to nisu svi skočili kao joj, ne opravdavamo te to, 10 puta ljudi gore stvari radili, onda si me rekao, naravno, vaspitne mere, ja sam se to sve šalio, normalno, meni svakake stvari padaju na pamet, naravno, koje nikad ne bi radio, ali sam izgovorio zato što video sam da su tu njih 5-6 devojaka, ovaj, potve se pecaju to da se skače, on sam rekao, ma treba izvući im uvo, evo je malo pre sam vas rekao, treba uzeti prut i sve po guzi kad plaču, onda uzeti kajš, naravno, šalio sam se. Bora, ja vidim da ti to okrećiš na šalu, Bora, daleko, ali si ti, kažem, vidim da okrećiš na šalu, ali si tog dana kada si to uradio i kada si počeo da držiš predavanje svima kako treba postupati sa ženama, iste te noći si ustao za stolom i rekao da si vrlo ozbiljan i da ti savjetuješ sve muškarce da nikada ne treba da dozvole ženama. Na silu da se ženi, da. Da, to jesam rekao. I to stojim iza toga. Rekao sam, evo i sad ću da kažem još jednom, nemojte na silu da slušate verenice, roditelje, bake i deke, da budete na se ženite na silu.
jer ovaj, to će otići sve u propast. Iskreno, ja sam slušao malo i Mikija, malo i po sebe, nije mene niko naterao na silu, ja odmah ću...